Šta to radiš, Ema? Igram se sa svojom lutkom. Da li ti nije dosadno što se uvek igraš sa istom lutkom? Ja volim ovu lutku, ali želela bih da imam još jednu lutku i kolica za lutku. Imam jednu ideju, Ema. Dobili smo od baku i deku pare za novu godinu. Da? Da li to znači da možemo da kupimo nove igračke? Pa pitaću mamu i tatu da li možemo u grad da idemo, samo nas dve. Da. Mama, molim, želimo nešto da te pitamo. Nema slatkiši pre ručka, to valjda već znate. Ili želite nešto drugo da me pitate? Nešto drugo. Dobro, šta to? Pa, znaš da smo dobili pare za novu godinu od bake i deke? Da? I Ema i ja bismo želele da odemo u grad i da sebi kupimo nešto za te pare. Da, mama, ja hoću novu lutku i kolica za lutku i puno igračke. Pa, to je dobra ideja, Ana, ali vas dve i to same u grad? Da li smiješ sama da ideš? Pa naravno, ne moraš sa nama da pođeš, same ćemo otići u kupovinu. Pa dobro, prodavnica sa igračkama nije toliko daleko. Samo 2 ulice dalje. Mislim da možete same dodati. Daću vam pare, dobro? Tako vas dve. To su vaše pare, Ana, daću ti torbu, tu možete sve da stavite što ste kupili. A znate da ne smete da razgovarate sa nepoznatim ljudima. Ne smete ništa da uzmete od nepoznatih ljudi i kada prelazite ulicu budite oprezni. I Ana drži svoju sestricu za ruku, u redu? I gledat ćemo na levu i na desnu stranu, to već znamo. Tačno. Dobro, onda vratite se za sat vremena. Daću ti novac, vodi računa, ti već znaš da računaš. Ana, koliko novca imaš u ruci? To su 50 evra. Hajde, idemo. 50 evra, to znači da možemo sve igračke iz prodavnice da kupimo i možemo da odemo u bioskop i da kupimo nešto da pojedemo i sladoled, sve možemo da kupimo. Ne, Ema, to nije tačno. Sve je jako skupo. Ne možemo sve igračke da kupimo. Pa vidjet ćemo šta možemo. Čekaj, Ema, mama je rekla da moraš da me držiš za ruci. Pa dobro, samo sam htjela da vidim šta je iza zgrade. Wow! Toliko puno igračaka. Ne mogu da se odlučim. Šta ćemo kupiti? Toliko ima puno stvari, baš sam uzbuđena. I ja još ne mogu da se odlučim. Moramo prvo sve da razgledamo, da vidimo šta sve ima. Da li da idemo na levu ili na desnu stranu? Desno. Ana, pogledaj, ovo želim da imam. Možemo li to da kupimo? Pogledaj, molim te, Ana. Da li misliš na ova kolica za lutke, Ema? Da, želim da imamo ovakva kolica i lutku. Od novca kojeg si ponela, možemo li da kupimo to? Da pogledam samo. Kolica koštaju 48 evra, Ema. Da li je to dovoljno? Pa, pogledaj. Mi imamo 50 evra, to znači pola para za mene, pola za tebe. Ne možeš da kupiš to za 48 evra. Ali ja želim ova kolica. Pogledaj, Ema, baš je super ova gitara. Baš bih željela ovu gitaru. Koliko košta? Ona košta 24 evra 80 centi. Mogla bih da je kupim. Toliko novca imam. Onda možeš i ti da odabereš nešto od ostatka. Ali nešto jeftinije od kolica. Pogledaj, ima toliko puno lepih stvari. Ana, pogledaj, želim ovu biciklu, tako je lepa. Možemo li da je kupimo? Ema, bicikla je lepa, ali kao prvo, ti još ne znaš da voziš biciklu, a kao drugo, bicikla košta mnogo više od 50 evra. Ali ja želim da je kupim. Već imam 3 godine i znam da vozim biciklu. Ema, ne možeš. I osim toga, nemamo dovoljno novca, ne može. Ali hoću. Ja volim konje, ali ovaj set već imam. Možda imaju neki drugi set. Želim nešto ti pokažem. O, Ema me ponovo zove. Ana, pogledaj, našla sam nešto što želim da kupim, pogledaj. Bicikla u plavoj boji. Ona bicikla je bila crvena. Možda možemo ovu biciklu da kupimo. Ona mi se i više dopada. Plavu boju mnogo više volim od crvene. Ali, Ema, malo čas sam ti već objasnila da bicikle koštaju mnogo više od 50 evra. Osim toga, smiješ samo za 25 evra nešto da kupiš, jer i ja želim nešto da kupim. Ali možemo biciklu zajedno da vozimo. I ja mogu da je vozim.
Bicikla košta 190 evra. Ema, to je preskupo, jer imamo samo 50 evra. O ne, moramo još više da uštedimo. Ali možemo onda kolica da kupimo. Od samog početka mi se kolica najviše dopadaju. Molim te, Ana, molim. Pa dobro, Ema, stvarno su lepa. Ali samo ako mogu i ja da se igram. Moramo da ih delimo. Da. Onda će kolica pripadati tebi, ali i meni. Pa dobro. Možemo nekoliko lutaka da stavimo unutra. Da, možemo. Baš su lepa kolica. Dobro, kupit ćemo ih. Super! Koštaju 48 evra. Onda će nam ostati još 2 evra. Ali mislim da za 2 evra ne možemo u ovoj prodavnici ništa da kupimo. Možda možemo 2 kugle sladoleda. Ema, ja ću uplatiti kolica, a ti me sačekaj ovdje i ne pomeri se s mjesta. Dobro, ostaću ovdje. Kako je lepa ova lutka. Lepša je od one koju imam kod kuće. A lepo bi stalo moje kolica. Ana neće imati ništa protiv ako je ponesem sa sobom. Zajedno ćemo se igrati. Nazvaću te Bela. Bela, pođi sa mnom kući. Naplatite mi ova kolica za lutke. To su 48 evra. Izvolite. Vraćam ti 2 evra. Kusur ću staviti u tašnu. A tašna mi nije ni trebala. Ne mogu kolica da stavim u tašnu. Hajde, Ema, idemo. Da, ja ću gurati kolica. Ne tako brzo, ne mogu tako brzo da hodam. Bela, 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 idemo kući. Hajde, Ema. Da li si to već smislila neko ime za naša kolica? Ne, ne za naša kolica. Bela, Bela, Bela. Hajde, uskoro smo kod kuće. A, vratili ste se. Ćao, mama. I da li je sve u redu? Da, mama, super je bilo. Zajedno smo izabrala ova kolica za lutke. Pa stvarno su lepa. Mislim da će se Ema lepo zabaviti. Da, Ema me je nagovorila. Inače sam htjela sebi gitaru da kupim, ali Ema je toliko željela ova kolica da smo se dogovorile i kupila smo ih zajedno. I delit ćemo ih. Pa lepo, onda ćete se zajedno igrati. Uđite. Pokažite mi šta ste to kupili. Pa imate jednu lepu lutku u kolicima. Da, mama, to je Bela. Šta? Ema, mama, nismo kupile lutku. Ema, nisi smjela to da uzmeš. Rekla sam ti da kolica koštaju 48 evra i da nemamo para za ništa drugo. Mama, nisam znala da je uzela lutku. Ukrala je lutku. Nisam je ukrala. Ona je htjela da pođe sa mnom. I sada smo kući. Dođi, Ema, da ti objasnim. To ne može tako. Ne možeš sama da uzimaš stvari iz prodavnice. Kakav lopov? Moraš prvo to da platiš. Ne možeš ništa da uzmeš bez da platiš. To se zove krađa. I za krađu si ide u zatvor. Mama, ja ne želim u zatvor. U zatvor. Ne. Ema, ne moraš u zatvor. Ali morat ćemo da vratimo lutku. Ne možemo da je zadržimo. Ali želim Belu da zadržim. Ovdje kući u kolicima. Evo, mama, uzmi lutku. Ponećemo lutku i vratit ćemo ju u prodavnicu. Dobro, ali kolica ćemo zadržati. Da, kolica možete da zadržite, jer niste platili. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Vidimo se, čao!